Gledate jutarnji program, želimo vam dobro jutro, prijatan i uspešan današnji dan. Ukoliko ste ljubitelji kućnih ljubimaca, dođite do osnovne škole Simeon Aranicki u subotu i možete ih sve pogledati, pa možda neko poneti i kući. Dunja Miletićka, profesorka srpskog, naša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel vi volite nešto od ljubimaca ili ne? Pa, naravno, volim ljubimce, ali igrom slučaja živim u stanu pa nisam u mogućnosti da ih držim. Barem ne pse koje najviše volim. A pse volite? Da. Dobro. Evo, Dunja, da nam kažete, znači u subotu to je malo postala i tradicija već treću godinu za redom. Tako je. Naša škola je mlada škola, tek 5 godina postojimo. Ove godine je taj mali jubilej, ali trudimo se da stvorimo novu tradiciju za našu školu. Pa je tako izložba kućnih ljubimaca već treću godinu za redom u našoj školi se održava, u dvorištu škole. I svi učenici su pozvani da dovedu svoje kućne ljubimce i predstave ih i svi bivaju nagrađeni skromnim nagradama, poput hrane za životinje i sl. Šta su u pitanju? Mačići, rekli smo, tako, zečevi? Mačići, zečevi, papagaji, poneka kuca. Prošle godine je bio izuzetak, imali smo jednog konja. Tako da, konja u dvorištu? Da, u dvorištu škole. Došao je sa svojim vlasnicima, bio je mali i miran, tako da su deca bila iznenađena time i svi su mogli da vide konja, ali smatram da neki nemaju priliku to da vide uživo. Kako je bilo protekle godine? Eto, rekli ste, bio je konj. Da, uglavnom kuce, mace, papagaji, zečevi. Nema drugih životinja, to je ono što ljudi najviše drže i što je najpogodnije za držanje u kući, stanu i tako dalje. Kako deca reaguju? Pa odlično, zato što prvacima je to prva aktivnost koju mogu da prisustvuju i onda oni dođu u najvećem broju i svake godine je lepo kada školska godina počne nekom takvoj aktivnosti gde i prvaci učestvuju, svi učenici škole, i dođe dosta roditelja koji žele da vide, da dođu sa svojom decom, da im budu podrška, da vide kako se to u školi radi i organizuje. Otvorenog je karakter, ali tako svi mogu doći svi da mogu doći da u koje vreme? Vreme još ne znamo, bit će obaveštenje na sajtu škole, a i vas ćemo dodatno obavestiti. Zavisi od vremenskih prilika, ja se nadam da će u subotu biti lepo vreme. Da to a sve u slučaju lošeg vremena? U slučaju lošeg vremena nastava se odvije normalno. Znači neće biti onda izložbe? Vidjet ćemo, sve zavisi od vremenskih prilika, o tome odlučuje naš tim za ekologiju koji inače sprovodi tu akciju. Pripremate se i za dan škole? Tako, isti tim za ekologiju. Ove godine će biti u centru pažnje za dan škole, tako da ćemo govoriti o nekim ekološkim temama i o tome šta se uradilo u prethodnih 5 godina. Profesorka ste srpskog jezika, predajete deci od 5. do 8. razreda. Bili deca vole srpski? Pa, jel čitaju, ne čitaju? Pa procenat dece koje čita je mali, to znamo, čujemo stalno na televiziji. Ja to mogu da potvrdim, ali oni koji su mali još uvijek čitaju i njihove knjige su uglavnom manjeg obima i nekim možete da zainteresujete. Mogu da kažem da su me petaci iznenadili koliko su dobri čitači, koliko su savladali dobro sve tehnike čitanja, što je za njih jako bitno da bi dalje čitali bilo šta. A kako afirmišete decu da budu zainteresovani na času srpskog jezika? Pa za učenike od 5. do 8. razreda uvijek su potrebne neke uvodne aktivnosti i vole one da budu aktivni kada je rad u grupi, kada nešto mogu zajedno da rade, da crtaju, da budu kreativni, da odgovaraju na neka pitanja ili da ocenjuju jedni drugi. U eri smo interneta, sve može da se pronađe, ne mora ni da se pročita. Da. Kako znate da je dete pročitalo knjigu, a ne bilo na internetu? Pa tako što se obično ja informišem na internetu da čujem šta je bilo i kako se određena knjiga prepričava, ali učenici koji su mlađi slabo pristupaju internetu na taj način. Naprimjer, 5. i 6. razred, 7. i 8. već to dobro zna. Prvo njima kao malima roditelji daju ograničeno vreme, a oni koriste to uglavnom za igrice. Tako da od 5. do 8. razreda to je manji problem. Mislim da srednjoškolci su više upućeni u to. Tema naše emisije je čokolada. Volite li čokoladu? Obožavam čokoladu, sve vrste čokolade. Koju najviše volite, ili nešto specijalno? Sa lešnikom celim. Jel čitate tamo sastav? Ne, nikada. Kalorije vas ne zanima? Čokolada, ne zanima me. To je čokolada. Završili ste srpski jezik, niste možda razmišljali o žurnalistici? Da, završite žurnalistiku? Pa nisam, ja sam završila srpsku književnost. Tradicija u porodici? Da, baš zato nisam razmišljala.
Šalim se, ja sam uvek voljela književnost jer me je mama pre prvog razreda odvela u biblioteku, tako da je moje zanimanje profesor književnosti i jezika i u tome se dobro snalazim. Tako, i volim to da radim. Sestra jezik je? Tako, ona je španski jezik završila. Tako da imamo u porodici tradiciju sve jezika, tako da je novinarstva. Odnosno, svo četvoro ste različiti. Da. Svako ima nešto svoje. Tako je, tako je. Dunja, hvala lepo. Evo da podsjetimo gledaoce u subotu, ako bude lepo vreme. Biće izložba. Izložba kućnih ljubimaca u osnovnoj školi Simeona Ranicki. U dvorištu, ali tako? U dvorištu škole. Vreme će naknadno biti javljeno vama i bit će obaveštenje na sajtu škole. U slučaju lošeg vremena nastava se odvija redovno. Da. Iako je subota, bit će... To je radna subota. Biće radna subota. Deca verovatno mole Boga da bude lepo vreme pa da onda... Pa da, oni uživaju u tome, svakako dolaze, oni svakako moraju da dođu u školu kao i mi, pa je onda bolje da dođu zbog nekog lepog razloga, kao što je izložba kućnih ljubimaca i vole oni da se druže sa ljubimcima, da vide tuđe kuce, mace, da ih pomaze i tako dalje. Dobro, ako bude izložba, nema škole, ali tako? Tako je. A u slučaju lošeg vremena ima škole. Tako je. Dobro. Hvala lepo što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala vama.